Kurto! Izađite iz moje kuće! Ovoga časta zovem policiju! Zubobolja? Pre će biti glavobolja! I to je rekla, još sam na listi čekanja za ekskluzivni mučija ranac, baš onaj koji je Mandy juče nosila u školi. Jao. Znam, to uopšte nije fair. Šta je, Alex? Boli te nešto? Da, užasno me boli zub. Na sreću samo kad jedem, pričam i dišem. Izvini, jel možemo da se vratimo na pravu krizu? Mandy je dobila torbu samo zato što je podmitila prodavca. Ja nikada ne bih pala tako nisko. Kad smo već kod toga, zašto Mandy ide autobusu? A, čisto da znate, vršim istraživanje za rad o javnom prevozu. Za sad neće dobiti prelaznu ocenu. Autobus ili tvoj rad? Još si ljubomorna? Neki od nas su stvoreni za ekskluzivne torbe, a neki prosto nisu. Da li mi se priviđa ili Mandy jede sandvič sa salamom? Šta me gledate? Slučajno ne podnosim hranu iz kafeterije! Više je nego grozna! Hrana iz kafeterije je grozna, a sama je kupila sandvič sa salamom? Jao, bar može da jede. Alex! Zub ti se verovatno inficirao. Moraš hitno kod zubara. Sam, da li se šališ? Poslednji put je ostavila veliki utisak na zubarevoj ruci. Šta očekujete? Sam ju je gurnuo meni u usta. To i jeste poenta kada odeš kod zubara. Dobro, ovo stvarno postaje čudno. Vidite Mandin džemper. Isti, takav sam poklonila dobrotvornom štandu dizajnera na odeće za siromašne. Ne mislite valjda da... Da je sa najskupljih štandova prešla na dobrotvorne? Postoji samo jedan način da saznamo. Moj džemper ima moje inicijale. Još uvek stavljaš inicijale na odeću? Da li smo mi to u obdaništu? Samo da znate, to je poslednji modni krik. A? Da, to je definitivno moj stari džemper. Prvo autobus, pa salama, sad i ovo. Da Mandy nije potpuno švarc! Ovo mi ne olakšava zubobolju! Kad su organizaciju zauzeli borbeni roboti? Sve što umete, udarate kao devojčice. Dobar dan, devojke. Šta ti znači ovaj pomahnitali robot, Jerry? Morate da osvežite svoje borilačke veštine. Naš novi robot za obuku vas je porazio za manje od 10 sekundi. Izvini što smo spasavale svet umjesto da vežbamo. Au! Stvarno bi trebalo da odeš kod zubara, Alex. Nema svrhe ni da pokušavaš, Jerry. Govorimo joj ceo dan. Nekoliko važnih ljudi je nestalo pre dva dana. Direktor jedne multinacionalne banke. Mia Hansen, glumica. Majra Sokolov. Čuvena klizačica? Da, upravo ona. Nestali su bez traga, ali još je neobičnije to što oni na izgled nisu nikako povezani. Upravo ih upoređujem. A, to je čudno. Šta je čudno? Jerry je za malo upravo. Nisu nikako povezani, osim na jedan način. Svi idu kod istog zubara. Nekog doktora Logana Jaya. Vidiš, grdno su pogrešili što su otišli kod zubara. Jao! Danas dobijate laserski fen snage tornada vazdušni tunel 9000, prsten, projektor, holograma i lasersku turbiju za nokte. Srećno na zadatku, devojke. Zaboravi, Jerry! Ne padamo ponovo na to! Da
Da ti nije palo na pamet, ili ću te prodati u staro gvožđe, brbljeva kanto jedna. Maskirale? Zbog pacova? Razdvojimo se. Da vidimo šta ćemo naći. Bljak! Reci mi da moji zubi ne izgledaju ovako. Wow! Doktor Jay ima baš poznate klijente. Ja to umišljam ili mi zvuči kao da se ovaj pacov smeje? Ne znam, ali hajde da pošaljem ovaj gas na analizu. Nešto mi govori da ovo nisi položila u srednjoj medicinskoj. Super, još igračaka. Sam? Hej, gde je nestala? Upravo zbog ovoga ne idem kod zubara. Čak su i sestre lude. To nije sestra, to je Majra Sokolov. Već 3 godine usavršavamo luk, skok i te listove bih prepoznala bilo gde. Nema izlaza, Sam je zarobljena. Na sreću imam prsten sa hologramom. Drži se, Sam! Sad pokušaj da otkriješ ko je prava Sam. Odlična ideja, Alex. Ups. Dobro, ovo nisam očekivala. Nadam se da je Sam dobro. Kad sam videla Majru kako grize one zidove, odmah me zaboleo zub. Tebe od svega boli zub. Zdravo, devojke. U laboratoriji trenutno analiziraju onaj gaz. Ima li novosti? Majra Sokolov je otela Sam. Sigurno radi za doktora Jaya. O, za Boga. Vidjet ću šta još mogu da otkrijemo njemu dok vi tražite Sam. Ne možemo da pratimo Sam, jer je u tuči ispustila komunikator. Tu bih možda mogao da pomognem. 500 dinara je moja poslednja ponuda. Uzmi ili ostavi! Da li to Mandy pravi rasprodaju starih stvari? I to rasprodaju starih stvari na Beverly Hillsu. Ako to nije znak da Mandy ima novčane probleme, ne znam šta je. Mandy prodaje svoju ekskluzivnu tašnu za 1000 dinara. Da vidimo koliko će nisko da padne, gospođica očajna. Hej, Mandy! Daću ti 50 dinara za tašnu. Molim te, dobro znaš da ta tašna vredi 1000 puta više. Imaš li ti nekih novčanih problema? Ne budi smešna. Samo hoću da se rešim nekih stvari da napravim mesta za sve novo što sam naručila. Hoćeš li tašnu ili ne? Ne smeš da razgovaraš sa drugaricama, znaš da si kažnjena. Kažnjena? Molim te, one mi uopšte nisu drugarice. Nemoj ništa da me moliš. Dobit ćeš platinastu kreditnu karticu i slobodu kad popraviš ocene. Sad nazad u sobu. To sve objašnjava. Mandy nije Schwartz, ostala je bez kreditne kartice. Ne mogu da verim da ću ovo reći, ali jadna Mandy, to je baš teška kazna. Hvala, Jerry. Bacila sam oko na super ogrlicu sa lažnim perom. Mogla sam da je dobijem za siću i šaku paperija. Ne pitaj, ima li vesti o Sam? Upravo sam lansirao svoj novi bioritmički satelit. Može da pronađe Samin jedinstveni fizički sklop bilo gde u svetu. Potpuno je kompatibilan sa vašim komunikatorima. Pogledajte, Sam je u Parizu. Ovaj zadatak je upravo postao mnogo bolji. Ako izuzmemo činjenicu da je naša najbolja drugarica oteta. Gde je nestala Alex? Samo čas da rasturim ovu metalnu kantu na sastavne delove. Ha! Ha! Ha!
Smiri se, Alex. Organizacija se postarala da robot bude praktično nesavladiv. Svaki put kada mene otmu, zlikovac me odvede u neku memljivu rupu u nekoj nedođiji. Kako to da ja nikada ne dobijem Pariz? Zemlja u stanu direktno ispod nas. Morat ćemo da se spustimo uz pomoć Banđija. Ako uskoro ne odeš kod zubara, Banđijem ću ti izvaditi taj zub iz usta. Dobro, dobro, otići ću. Idemo lepo stepenicama. Skloni se. Ulazimo. Šta mi tražimo u stanu svetski poznatog modela Dansena Kruza? Dobro, pričaj. Otkud to znaš? Postoji jedan potpuno nelegalan, ali potpuno fenomenalan tračarski časopis koji svaki godine objavljuje slike stanova poznatih. Trebalo bi da ga pogledaš. Povlačim reč. Izvadi mi zub, Banđijem. Nikad više neću otići kod zubara. Ne brini, lepi Danstine. Mi ćemo te spasiti. Ne bih se kladio. Clover! Brzo, odlepi me pre nego što postanemo predjelo. Zar ti nisi Mia Hansen iz one užasne romantične komedije Čoveče gde mi je devojka? Ne mogu sve da budu hitovi. Baš ti lepo razbestila otkačenu ženu sa protezom, Clover. Clover, pazi! Sam! Tako nam je drago što si dobro. I bolje od toga. Izvrsno sam! Ej! Ništa ne vidim! Ništa ne vidim! Mislim da je Sam malo predugo belila zube! Od kad Sam radi za negativca? Kontroliše njihove mozgove i pretvara ih u raspomamljene zubarske asistente. A stolica ih vjerovatno menja fizički i daje im čudne oralne moći. Samo jedna stvar je gora od zubara. Protetičari! Danstin može da se pozdravi sa manekinskom karijerom. A mi sa svojom špijunskom! Dobrodošle u moju jazbinu. Jazbina ti je u staroj ordinaciji? Kako je to glupo? Izgleda da neko ima karijes. To mora da ode. Ali morat će da sačeka. Trenutno imam važnija posla. U svojoj staroj struci, estetskoj stomatologiji za zvezde, svakome sam mogao da napravim savršen osmeh. I samo sam to i želeo, svedok. Što? Svedok što? Nisam ja kriv! Predsednik nije pratio moja uputstva! Ostavio je moj patentirani rastor za ispeljivanje predugo i on mu je izjeo zube! Oduzeo mi je dozvolu! Ali sam sada rešio da se osvetim! Svi se uvek samo svete! Uskoro će svi na celom svetu biti zubati čudaci pod mojom kontrolom! U helikopter!
Srećom, ja sam tu da dovršim ono što je doktor Jay započeo. Ovo će vas lepo uspavati. Hvata me vrtoglavica. Kad bih samo mogla. Lazerska turpija za nokte. Ne znam šta mi je stavila u nos, ali me zub više ne boli. Počinjem da mrzim zubare koliko i ti. Šta ćemo sa Sam? Ovo će je držati dok ne pozovemo Jerrya. Devojke, analiza gasa je gotova. To je modifikovani gas smejavac koji kontroliše mozgove. Za jednu novost, ova kasni 7 dana, Jerry. Postoji li antidot? Odmah ću vam ga poslati. Gde sam to ja? Šta se događa? I što je još važnije, zašto sam vezana na ovom gadnom prljavom podu? Objasnit ćemo ti kasnije. Sad moramo da zaustavimo doktora Jaya. Već nam beže za 20 minuta. Onda iskoristite ovo. Strava. Hvala, Jerry. Ima li traga od doktora Jaya? Ne još, ali mislim da nije baš željan da ga pronađemo. Eno ga! On je 300 metara niže, skoro direktno ispod nas! Odlično pilotiraš, Sam! Hvatajte ih! Izgleda da imamo društvo! Držite se, devojke! Malo ću da provozam ove zubate čudake! Zaboravi na njih, Sam! Moramo da iskućemo odmah! Samo mi recite, kada ću spašavati ljude od prijetnog dana u spa centru? Danas više ni jedna mašina neće pobediti Alex. Lepo si pokazala toj stolici. Ko je šef, Alex? Alex? Šta to radi? Tako ti je to sa tehnologijom. Uvek ima dugme za isključivanje. Čekajte, ako je on ovde, ko upravlja helikopterom? Moram da kažem, Niko! Clover, ti upravljaj! Alex i ja ćemo da se postaramo za doktora Jaya! Pazi! Neće moći, doktore Jay! Impresivna borba, devojke. Izgleda da se naš robot za obuku ipak isplatio. I hvala što si mi izlečio zubobolju, doktore Jay. Šta god je bilo u onoj anesteziji, upalilo je. Stvarno mi je drago što više ne zaslepljujem ljude osmehom. Mada, volela bih da se malo brže smanjuje. Ova tašna mi vraća status neprikosnovene modne prvakinje Beverly Hillsa. Iako mi je malo krivo što je koštala samo 50 dinara. Uvek možeš da platiš Mandy pravu cenu. Hej, ko je rekao da mi je toliko krivo? Položila sam hemiju! Platinasta kartice, dobrodošla nazad! I hvala ti što si me rešila, ti kič tašne! Upravo sam naručila mučija umetničku tašnu! Treba da stigne svakog časa mega hiper ekspresnom poštom! Evo je! Ali ta tašna treba da izađe!
pogledaj to sa vetrije strane. Ti imaš nešto što Mandy nikada neće moći da kupi. Prave prijatelje. No, pravo si. Vi ste najbolje. Pa, tinejdžerke su inače vrlo komplikovane, ali uopšte ne razumem Alex. Video sam kako gleda opasnosti u oči, iskače iz supersoničnih aviona i čak stane između Clover i Mandy kad je najopasnije. Ali čim joj spomenete zubara, ona pobegne. Mislim da je to prilično nerazumno. Kad smo već kod toga, Jerry, nije li vreme za tvoj pregled?